Sagovornici radiotelevizije Kim složili su se da kosovske Srbe nakon izbora ne očekuju velike promene. Ne treba da očekuju da će situacija biti bitno drugačija nego što je sada. Dakle, kogoda sa albanske strane da bude formirao vladu, Srpska lista će biti deo te vlade, vjerovatno će nastaviti imati ministarstvo koje imala je do sada. Pa mislim da predstojeći izbori na Kosovu svakako neće doneti neke velike promene kada je srpska zajednica u pitanju, bez obzira na to ko kasnije bio na vlasti. Što se samih srpskih sredina tiče, mislim da je neminovno da će Srpska lista u ovom izbornom procesu odneti pobedu. Radosavljević se nada da će ljudima proraditi savest i da će glasati za neku drugu političku partiju. Pa imamo građansku inicijativu koja objedinjuje na neki način i političko iskustvo, za razliku od njih koji su iz Srpske liste, koji su političke analfabete, i nekakvu mladost. I to je upravo jedna politička opcija koja se meni jako dopada, to je ova opcija politička za slobodu, pravdu i opstanak. I to je vrlo lepo rečeno. Sloboda, jer mi smo neslobodni. Kao Srbi smo neslobodni. I što se tiče Albanaca i što se tiče Srpske liste koja na silu. I ovo pravda, mi pravde nemamo. Oni odlučuju onako kako oni hoće i šta im se prohte. I naravno opstanak da bi opstali tu gde jesu. Što se tiče izlaznosti glasača na Kosovu, Gogić smatra da će biti na nivou ranijih godina. Kad je u pitanju srpska zajednica, tu će biti izlaznost na nivou ranijih godina koja je vrlo visoka. I kao što sam rekao, očekuje se velika podrška Srpskoj listi. Ivan Nikolić očekuje značajan odziv birača. Realna situacija je takva da kada zvanični Beograd pozove Srbe sa Kosova da izađu na birališta, odziv je stvarno ozbiljan i u ovom slučaju očekujem maksimalan odziv birača. Sa njim se slaže i Radosavljević koji napominje da Srbi na birališta izlaze po diktatu. Tiče Srba, oni izlaze po diktatu. To znači bit će masovan odziv, nemoguće više podići cenzus, odnosno izlaznost. Sagovornici radiotelevizije Kim smatraju da kosovski Srbi sredinom februara neće imati priliku da učestvuju na fair izborima. Mi živimo na Balkanu. Na Balkanu fair i poštenih izbora nije bilo sigurno, možda i nikad. Ne očekujem fair izbore. Fair izbori znače puno različitih političkih opcija, puno transparentnosti, zanimljiv politički program, znači da ljudi izađu na birališta zato što veruju nešto, a ne zato što bi trebalo da izađu. Meštani opštine Gračanica sa kojima je ekipa radiotelevizije Kim razgovarala, podeljenog su mišljenja. Dok se neki nadaju boljem životu, drugi nemaju velika očekivanja. Šta očekujete od ovih izbora? Pa, pravo da ti kažem, ništa skoro. Nema, vi se tvrda glavi, više, ne popuste ništa, ne valja. Jer 22 godine nema posla, nema pare, skupoća, nezaposlenost, teško, ne radi se, živi se jednim logorskim, robovskim, kazamatskim životom, eto kako. Tako da očekujem, okolo, i posle ovoga bit će okolo šuplju sredinu, ništa. Ono što se uobičajeno dešava, pobedu srpske liste, a za kosovske, Albin. Šta Srbi mogu očekivati? Ništa dobro. Da li će biti Kurti ili Mustafa ili ne znam ko. Svi isto mi misle, jel? Pre nešto više od mesec dana, Kosovski ustavni sud oborio je vladu Abdulaha Hotija, jer je ocenio nevažećim glas poslanika Etema Arifija, odlučujući tokom glasanja za formiranje prethodne vlade. Sud je naložio raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora, koji su potom zakazani za 14. februar.